U noci moj, došao je i taj dan. Bližimo se cifri od 300.000 subscribera. Tako da ne moram da vam kažem da kliknete taj subscribe button. Udarite taj subscribe button. Razmanite taj subscribe button. Unesite taj subscribe button. I onda prelazimo na novo ocenjivanje. Također zapratite me na Instagramu od Baka Prase. Poštovan dan, dobri gledači, dobrodošli u moj novi video. Danas ocenjamo novu pesmu onog Batice koji je Batici super. Ako ne znate ko je, nisam ni ja do skoro, to je ona istetovirana riba. Ali ovaj put sa Filip Tabu. Pesma zove Unija. E sad, zašto gledam pesmu u playeru? Zato što su izbrisali pesmu, skinuta mi je pesma zbog nekog copyrighta. Tako da, hajde da bacimo mi oko na ovu novu pesmu. Hvala Gvimpiju što mi je poslao ovaj video, jer bez njega ne bih našao pesmu. Panter, Jelena, Krunić, Unija. Pa da počnemo. Wow, okej. Okay. Ovo je neki film, bato, a ne pesma. Ovo je sat vremena kasnije. Okej, sad kreće pesma, okej. Ima striptiza u pesmi, 10. Ona je besna. Okej. Znači ono kao, briše sa sebe i u fazonu je... Znaš, pošto ja kada recimo uzim i brišem bulje, ja sam ufano... Nisam gej, okej? Vidi ga, vidi ko je, evo ga, vidi se peo! Kjes pada, ka magla! Ona je bez koristila liku života, da vidimo, možda je on Filip Tabu, možda će on nešto da radi ovaj put. Vega, Pantera, brate, sve ribe gotive, ja ti, Jana Krujić i Jan Lara. Ona lomi kada uvija i kukovina ubija. To vodi do ludila jer vidi da sam ludima. Ona mi je kolutrija, zbog nje mi poludim ja. Zajedno ko Unija. Planio sam noćiš da hozim kroz grad, napravim pare te rata tata. Najbolje najjače jebeno znam, najbolji ovdje samo ti i ja. Uvek kada sam tu, gledam me, snimam me ceo taj klub. Deo se pojavim, napravim boom. Za mnom je lud, za mnom je lud. Brat, ovu desetku i brišem. Pretvaram jednu za flow, četvorka. Ne znam zašto, majke mi ne znam zašto, ali nul. Ali idemo dalje. Pravim pare sad, a ona igra. Pravim pare sad. Oj, bate, izgasa mnogo. Pravi pare, baca kišu para. Pare, pare, pare. A sve lažne pare u spotu, brate, pole, viš da ova riba stvarno drži, brate, soma evra plus u rukama, viš da mi, ko bi dao toj ribi, mene soma evra da drži, ona stvarno drži ovoliko para, ona mi bato uzela te pare i šturnula bi, ne bi se ukrenula za ovo što je ona u ovom spotu, ili je za džabe, ili za nekih 20 evra, tako da je ona dobila stvarno soma i po 2000 evra, ne bi smo mi nju gledali u spotu, nego bi smo gledali ono real life jurenje, naš kao GTA. Kaže da sam gad. To je se sviđa, kaže da sam gad. A Jelena Krunić dobro stenje. Stenje i kako se zove, to je njen udeo u pesmi. Za stenjanje, iskreno, neću da lažem dobro stenje. Tako da, 10 za stenjanje. Da rastim. Filipen, Filipen, nosi Filipen. Filipen, Filipen, je, je, je. Filipen, Filipen, nosi Filipen. Veoma kreativno, veoma kreativne reči, boga mi ono baš me vozi Filip Lane, Filip Lane, ne znam šta je to, ali za kreativnost jedna dvojka za kreativnost, definitivno,
Za pare, za opet, zato što je ponovio tematiku, baci kišu para, pa pare, pa brendirama, pa ovo, dva puta za redom u pesmama, jedna nulica za to, pa da nastavimo dalje. Na ceo grad, a ja sam bogat, ludi, mlad. Dobro stenje jebeš, znači, bukvalno, dobro je. Dobro je ono, kao ove ide, a la la, i ono, dobro je, što neče, on, mislim ona, ne pesma, nego ona, dobro stenje. I dobro znam ti si ta... Volio bi da moja riba tako muzikalno stenje, ti ja, ti riba, a smo zajedno ko unija. Masoni, ba to. Ka vrhu, brate, dižemo se kolija, ne kopirane na sve strane, grizemo te pare, brate. Ja pravim harem svaki dan, ja i ona sijamo ko zlatne kajle. Bolje, bolje da je samo došao i rekao keš, parka, magle. O, znači ne, kome, čija ideja bila da ubaca ovog lika? Ka vrhu, brate, dižemo se kolija, ne kopirane na sve strane, grizemo te pare. Nisam vidio golotinju, brate, sam se smeo, stani, alo, vrati mi golotinju. Zajedno ovaj kadar. I na ovom kadru dve potpuno apsolutno beskorisne stvari. Apsolutno beskorisne stvari. I evo, znači, njih troje, ovu lutku i ovog lutka. Ovaj bata što kjer spada, gamajla, bukvalno u svom svetu izgubljen, pogledajte, bukvalno u nekom transu, fora svoju priču, podržavam to samo jako, bato, nemoj da ošte pustiš da te pogađaju mišljenja drugih ljudi, samo cepaj svoju priču kao što ovde radiš, apsolutno ne postoji svet za tebe. Panter koji ne zna šta je on glumi, ne zna šta je on tu, tipa, nije ni čovjek, nije ni panter, ne zna šta je nešto između, on je tu neki troglodit, šta ja znam. I dve beskorisne stvari, za kao, čekaj, njih dvojicu tu, trojih je, kako su dve beskorisne stvari, pa je sad ovako. Ova traka ovde koja ide preko sisa, znači to bih uklonio, to je apsolutno beskorisno. Ova traka ovde, i ono cijela Jelena Kruni, cijela, pojmo, beskorisno skrom, beži. Ona igra, pravim pare sad. Opa, kreći trg, brati. Kaže da sam gad, to je se sviđa, kaže da sam gad. Opa, cijeljno je, oni. Ja serem ovde, ovaj panter sigurno više jebe od mene, znači sigurno, a ja kenjam ovde, ja ljubomorna pička. Mislim, pazi! Vidite čemu vam pričam, pogledajte koliko bi ovo sve bolje izgledalo da nema ove trake. Samo pogledajte, koliko bi ovo bolje izgledalo da nema trake. Znači, potpuno suvišna i beskorisna stvar. Apsolutno. Ti ja, ti ja, smo zajedno ko unija. Ova riba utripovala Naruto, tu mi sklapa neke znake, ca ca Chidori mi lupa, znaš, ona je neki ninja, pre bih rekao da je ninja. Zovu, zovu što, uuu, vidi guzi četina, bolje nego prošli put, definitivno bolje guzi četina. Još uvijek je to slabo, ali za guzu ovaj put mogu da dobiju solidnu... peticu. Peticu za guzu. I za ovo i gaz. To je jedna nula, naravno. Idemo dalje. Ova riba je, evo ti je, dupe je kao pihtija. Pogledaj ovo, vidi, tala se pravi u dupetu. Ne, ne, za ovo ide jedan minus sigurno. Tako da, evo ti trojka sad za guzu. Idemo dalje. Nemojte me poručiti da se shvatite, ja bih ovu guzu razvalio, znaš, jebi ga, nisam, nije do mene, ali, Sada za nas ceo grad, a ja sam bogat, ludi, mlad, i dobro znaju ti si ta, ti ja, ti ja, smo zajedno ko unija. Opet ona, brate, opet ona, minđa ratnik, pogledaj, minđa ratnik, ona baca neke džucuje ovdje sad, ne kapira. Unija. Spusti je gore, i gdje je gore, spusti je gore.
vidite samo ovu guzu, brate, bukao koji su uzeo ako dva balona i uzeo ih ovako. Vidite, ovo je donji deo dupe, to je moje šake i ovako. Pogledajte sad ovo. Gledajte sad guzu, vidite sad guzu ovdje, kako će da se... Foj! Palačinke, ako bre, bre. 5 sati ranije. Auuu, prešli su nas. Oni su sve ono isplanirali. Jo, vidi ga mind sweeper, V2. Klik, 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 puf. Opet mina, brate. A oni su sve ovo isplanirali, brate, oni su nas prešli. Ja sve vreme u tejpu mislim oni kao neko ih pljačka, a oni sve to isplanirali, bre. Kakav sam ja glupan, prešli su me, bravo, bravo, svaka čast. Ali ok, dosta smo ovo gledali, stvarno nema potrebe više to da radimo, tako da daćemo još jednu nulu radi reda, pa da pređemo na ocjenjivanje. 4 plus 0 plus... ovo je sigurno greška. 0... plus 2 plus 0 plus 5 plus 0 plus 3 plus 0 plus 0 podeljeno sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sa 9 jednako 1 tačka 5, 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 6. Tako da ne toliko dobro ocenjena pesma, nažalost, očekivao sam više. Tako da... pole i rame, šta se dešava sa ramenom kada se pomeram pole? Kakva kontrakcija. A u svakom slučaju, 1.prvrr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 
sledeću da ocenjujem. Takođe, lajkujte klip ako vam se svidio, subscribeujte se da postavite sva najveća institucija na Balkanu i subscribeujte se da dođemo do 300.000 subscribera brz! A sledeći video, ćao!